potrebno razdvojiti dve stvari. Dakle, najprije projekat koji je urađen kao takav, dakle, neko je taj projekat uradio, neko ga je prihvatio i po tom projektu se, dakle, raspisala javna nabavka i po tom projektu je urađeno. Da li je taj projekat ima manjkavosti i nedostatke, da li je trebalo jedno ili drugo, to zaista nije tema sada, znači to je tema za neke druge ljude u tom trenutku i da li je, kažem, možemo razmatrati stara nekoliko aspekata, ali, kažem, projektanti u tom trenutku tako video uređenje dvorišta na takav način kakav je, dakle, predvideo i po tom projektu koji je prihvaćen je i rađeno.